Miroslave, dva uspješna koncerta. Da li su se slegli utisci? Evo za sam početak vas pitam. Pa iskreno da budem nisu. Još uvijek se nisam spustio u normalu. Koji trenutak sa koncerta vam je ostao najupečatljiviji? Pa, ne bih mogao da izdvojim nešto. Znam samo da sam se za prvi probudio naoštren i rekao, Miroslave, možeš ti to. Odakle crpite tu energiju sve ove godine? Iz Mrčajevaca sam. Jel da? E sad, budući ste vi jedna velika zvezda i da ste pomogli... Ne boj, samo tu reč, molim. Dobro, budući ste vi jedan veliki umetnik, muzički, budući da, opet hoću kažem, velika zvezda na našoj estradi, da li ste očekivali neki veći broj poznatih ličnosti kod vas na koncertu od vaših kolega kojima ste vi pomogli svoje vremeno? Ne, ne. Ja sam čovjek koji nikad nije zvao. Mhm. Ako mi se neko od kolega javio, ja sam vrlo rado izašao, su postavio dobre karte. Mnogi su mi bili i gosti toko moj. Vi zaboravljate da ja ovo radim već 22 godine. Ovo što sam sad radio se razlikuje od ostalog samo po tome što sam zaokružio 50 godina. A to što sam radio dva puta, dve noći u Beogradskoj Areni, ja to radio već 22 godine unazad. U Sava centru uglavnom, a pre 15 godina sam radio i u Beogradskoj Areni. A poznato je da je majka Ace Lukasa vaš veliki fan, a da li je bila na koncertu? Nisam uspela da je vidim. Jeste, kako ne, pobogu, jeste. Jeste, ali ovo za kolege da ti završim. Da, da. Ne volim nikoga da stavljam u obavezu. Mm-hmm. Jer ako pozoveš, odmah ga stavljaš u obavezu. A pogotovo što su to bili dani vikenda, nikog nisam htio da stavljam u obavezu. Ali mi je stiglo par meni veoma dragih poruka i naravno da ni ovog puta jedan od mojih najvećih ortaka na ovoj našoj domaćoj sceni nikad nije propustila priliku da mi tog dana i uopšte nekih svečanih dana pošalje porukice ljubavi. Srećen ti rođendan, puno uspeha. Naravno pričamo o Ceci Ražnatović. Mm-hmm. Je li vam značila ta njena podrška na taj dan? Poslušaj da ti kažem da se ne lažemo, svakom to znači, svakom prija, hvala Bogu. Mi smo dobili informaciju da ste vi trebali juče da snimate, ali se niste pojavili. Da li ste izbjegli susret sa Alepom Brenom? Opa! Nisam ni znao ko je sutra tu bio uopšte, verujte mi. Mi smo profesionalci. Došao bih ja da sam mogao, jer sam mogao, bio sam privat, pa nešto sprečno, nisam došao i nisam ni znao da je ona bila. Da li biste delili binu sa Brenom, u slučaju da je to, da su to organizatori za Brenom? Podelili smo mi kad je to imalo smisla, kad je vredelo. To je bilo najlepše vreme. Mislite da više ne vredi? Kako? Mislite da više ne vredi da delite istu binu? Pa dobro, što se sad čačkate oko toga, povrlo? Samo postavljam, nadovezam se. Ne čačkamo se, nego nekako je baš bilo puka slučajnost da se niste pojavili, eto, kad ne, je ne, prosto... Ne, evo, pitajte ove ljude odgovorne iz RTS-a. Stvarno nisam mogao juče iz privatnih razloga. A da li generalno izbjegavate da se susretnete sa kolegama ili koleginicama? Nisam. Nemate taj problem? Nemam taj problem. Od koga poruku niste očekivali, a dobili ste na dan vaše koncerte? Bilo je puno poruka, sinko moj, za koje nisam očekivao. To je baš onako... Poseban povod, posebna prilika, su se mnogi ljudi koje dugo nisam ni video ni čuo, naročito iz ovih dalekih dijaspora. Možda nekuda izdvojite? Meni jako dragi. Pa recimo izdvojio bih mog Brčinca tu, Milana Teofilovića, mog majke iz Čikaga, recimo. Nismo se videli odavno, ali je pustio poruku. Da li je nečije prisustvo posebno onako falilo, a da se osjetilo, da ste prosto želeli da ta osoba bude na koncertu? Recimo, vi znate ovi koncerti zadnji što sam pravio, kažem, 22 godine ja to radim, svakog decembra. I svake godine je bio moj pokojni otac. Ali ove godine nije. To mi je bilo. A kako ste proslavili rođendan? Da li bila neka privatna žurka? Ne, nešto ne. Zanimljivo? Pa nije bilo prilike. Nije bilo prilike. Na 10. tačno dan koncerta, 10. mi je rođendan, koncert, 11. koncert. Da li je bilo nekih poklona pre koncerta? Da, pa je što slavio. A nekih poklona pre koncerta, da li je bilo? E pa bilo je, zlato moje.
zove. Jel ima neki specijalan? Porodični i od nekih prijatelja. Nešto specijalno, to su uglavnom neke lepe sitnice. Kažu, Miroslav Ilić napravio koncert, a reality igrači mu obuzimaju celu binu. Misleći na Dalilu. Nekako ljudi nisu očekivali da se... Kako? Dalila. Pitaju se kako je Miroslavu Iliću kad binu mora da deli sa Dalilom Dragović, koja je prosto preljubnica. Ja ne znam o kome me pitaš. Za drugarka, voditeljka Hype televizije. Crna duga kosa. Crna duga kosa. Bila je u zadruzi prošle godine, prevarila je muža pred kamerama. Ne znate ni ko je Dalila. Ne, deo je i organizacije ne bila. Izašla na binu pre vas da se slika. Iskoristila vas. Ovo je da istrči kogod hoće da se slika. Znači. Ja stvarno ne znam o čemu se radi. Mislim, dok je stigao slučaj sa Mirjanom Antonović na sudu? O tom potom. Čućeš na vreme. Bićeš obavešten. Da li je doneta zvanična presuda? Bićeš obavešten. Ali moram da primetim, kad god ga govorite o tom slučaju, vi se nasmijete. Bićeš obavešten i ti. Pa ne moramo ja, nego prosto javnost. Pa bićeš obavešten i ti i ja. A da li vas je potresla cijela ta situacija? U vezi sa suđenjem i... Ma ne, zato moram. Kako je vaši najbliži reaguju? Ja, ljudi, pa nije prilika. Imao sam dva koncerta u areni, snimamo novogodišnji program. Želim vam svu sreću ovog sveta, srećni vam novogodišnji praznici. Hvala, gospodine, da ste vratili sve. Božićni praznici, srećna vam i nastupajuća pravoslavna nova godina. Sve vam sa srećom bilo.